Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbi ma gde bili u svetu. Ovo je emisija Intervju, produkcija medijske kuće Srbin Info i Centar. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Bojan Radovanović, čovjek iz naroda, nekad radnik Kolubare. Pomoz Bog, gospodine Radovanović. Bog. Bojan, evo, razlog zašto sam vas doveo, inače vi dolazite iz Lazarevca, Vi ste jedan od retkih koji hoće da priča o korupciji i često Srbin Info masa ljudi kontaktira, žele da ispričaju, ali kada ih pitam, aj stanite ispred kamere ili neko beži od kamere kod đava od krsta, žele da se nešto promeni, a niko nema hrabrosti da stane ispred kamere. Pa me zanima, svi bojite, ste se bojali da dođete ovdje? Pa znate kako, ja se bavim muzikom, tako da imam taj neki odnos sa nekom publikom i to, i nisam nešto se bojao, pa znate, ne možete stalno da se bojite nečega. Ne. Što se kaže, boj se ovo, boj se. Nije to, dosta ljudi progovorilo o tim stvarima i o Kolubari, evo čujem da se Dragaš i sudi nešto sa Epsom i to. Neko, znate kako, ljudi su ucenjeni, imaju porodice. Ja opet kažem, hvala Bogu što sam ja dobio otkaz, a nije dobio neko koji ima malu decu, nezbiljnu. Ja imam sina koji je odrastao i ovdje radi u Beogradu, nevezan je za EPS. Znači, ne moram da idem da molim neke da ga zaposle sutra, da je završio rudarski fakultet i to, nego bavi se IT sektor, nešto završio. Ja to mnogo i ne razumem, ali nije ni važno. Bitno je da je nezavistan po tom pitanju. Ajde da započnemo, zašto? Vi ste meni bili zanimljivi. Kad se govore o EPS-u i o toj korupciji u Kolubari, pominju se milioni dolara, a vas su zbog navodne krađe vrednosti od 5000 dinara, po proceni veštaka iz Kolubare, izbacili sa posla. Ajde sad mi objasnite kako to, da je 5000 dinara toliko velika, strašna stvar, a da neko ukrade milione evra i da jedan dan ne izgubi posao, nego bude... PR ličnost, Pa znate kako, to je po proceni, znači, Kolubare, znači, to nije bilo ni 5000. Naravno, ja kažem i sad, ja ne znam nijednog čoveka iz Kolubare da nešto nije izneo, jer to je jedan ogroman prostor, ko nije bio tamo, treba da zna da je tu iseljeno možda nekih 6-7 sela, koliko ja znam, možda i više, i da jednostavno ni moguće sačuvati, znači treba niti ograditi, niti toliko, ne znam, službenika zaposliti, bi to sve čuvalo, niti... E sad, postoji razlika u tome što, ako ste ako ste lokal patriota i to, ja sam gledao da ne oštetim firmu nešto, znači to je bilo starog vođe koje se vuklo tu da po toj radnoj jedinici gde sam ja radio. Inače, radio sam u svojoj separaciji, radna jedinica suda separacije. Tako da, ali nije to bio problem. Problem je bio taj što sam ja za izbore 2017. ja mislim, predsjedničke izbore, oni su došli kod mene u dvorište, me pitali za koga ću da glasam, aktivisti SNS-a, pretpostavljam, jer ja ih nisam ni pitao ko su i šta su, nego sam vidio da nose one fascikle i da su one pamfleti, samo sam ih pitao, to neka politika, oni su mi rekli, da, ja sam onako nervozno rekao, aj marš napolje, mislim, najprostije rečeno. I onda tako malo sam se javio neke portale, kod Milana Milenkovića na radiju 2M i to, mislio sam da to neko ne prati, da ja nisam toliko bitan. Vi ste bili bravar, obično. Ma da, obično bravar, nisam, mislio sam da to neko ne bi mogao. Ali bravari su zeznuti, bili jedan bravar je iz ove revolucije došao na vlast. A, da. Šalim se, znači jednog bravara su pratili. Pa, znate šta, to je čudno, evo, gledajte dok to ide. Jedan moj prijatelj je na Facebooku napisao našem predsjedniku opštine sadašnjem. Predsjednik opštine koji je sada pre neki dan, mislim da je se to nešto menjalo, kako oni to rade, Bog sve ti zna. Inače, vatrogasac po struci koji je bio, inače, i pomoćnik pre ovoga, pomoćnik ministra za, ne, savjetnik ministra za lokalnu samoupravu. Vatrogasac? Da. Da gasi požar. E, sad zove, da li neku diplomu nabavi među vremenu, mislim, to je sad nekako lako se dolazi do tih diploma, to recimo 50 godina časkom diplomu, pa kad može direktor EPS-a, zašto ne bi mogli drugi, znate. Ja znam tehničara koji su za godinu dana ili tri meseca dobili negdje u Zrenjaninu, nemam pojma, neku diplomu.
Bog sve ti zna, mislim, to je. Ovaj, i onda oni postanu direktori. Zamislite se one prave mašinske ovaj, inženjere, koji su završili mašinski fakultet, koji je inače težak fakultet. To znaju svi, elektrofakultet, mašinski, ne znam. Ovaj, i on sad doživi da ga neko preskoči koji je i po godinama, i po stažu, i po znanju, i po svemu. Mislim, to je... Mlad. I sad on bude direkt, pa... To su ne, ali pazite, ovo što ja sad pričam, to bi trebalo sindikat da rešava. Međutim, sindikat je potkupljen 20 godina, oni se ne oglašavaju, ne, uopšte se ne solidarišu. Čovjek je se izgošao, obesio, niko kod nas nije to od naših sindikata. Nekad je Klubra vojela 17.000 radnika, znate, nije to... Koliko je sad? Pa sad je negdje, kaže, oko 12-13.000, tako nešto. Dosta je to i sad. I, ali sindikat i sam je, koliko sam čuo i kako se priča, i sam umešao neke mutne radnje, potkupljene su inače svima. Neko će da zaposli dete. E sad, oni se ne bave onim primarnim stvarima. I sad, recimo, niko ne razmišlja, ja ću zaposliti sutra dete u Kolubaru koja će za 2-3 godine možda da propadne. Ili će da je proda ovaj žbavanje. Mislim, i sad, znate šta, ja ne mogu, neću da ćutim, zašto sad pričam ovo? Pa zato što, ovaj, neka ostane zabeleženo negde, neka stoji, da ne bi sutra bilo, ovaj, niko se nije oglasio, niko ništa nije rekao, to je to tako prošlo. Da, kraće. Ali samo da razjasnimo, taj vatrogasac, odnosno, ne vatrogasac, nego Dživđan. On Vranjanac. Pa ne, Dživđan mu je nadimak, ne znam kako se beše zove. A to Vranjo... Znamo se i lično čak, ovaj... Za Vrapca. Ne znam kako se preziva tačno i zove, ovaj... Ne, ali Vrabac se kaže Dživđan. Pa da, Dživđan. Pa Dživđan mu je nadimak, zašto, nemam pojma, ali je ovaj... Kažem, eto, on je bio, znali smo se lično... Ne, ali to me zanima, znači ovako, da bi bio vatrogasac, jaka ličnost u gradu, odnosno da bi neko postao direktor samo sa godinu dana fakulteta, šta on to radi? Kako no, nemaju ni dana fakulteta. Dobro, nazovem. Šta oni radi? Koja je stranka u pitanju? Kako se... Pa kako može... to izgleda? Šta, dođe neko i kao sa Marsa ga baci tu ili kako? Pa znate kako? Najbitnije je da ste član Srpske napredne stranke i još bolje ako imate nekog gore u vrhu stranke da je ovaj... mnogo bolje napredujete, onda im oni nekako, pa to je kao neka sekta, kao ona, ja nemam pojma, ko njih odvodi tamo, ne znam, jedan grad, ne mislim, da li je Zaječar, Zrenjanin, ne mogu da se setim, nisam siguran, nije me ni zanimalo, pa vam kažem, tu negde završavaju ovaj, te diplome dobijaju, pazite, zamislite, vi sad ste upravljena tehničar i treba završiti fakultet, mislim, zna se, mislim... Ali to neko iz vašeg okruženja, ili vam samo pošalju čoveka i kaže, evo, on je sad direktor. Ma da, pa pazite, gledajte, neko sad radi sa nama. Da? Ne znam, ali takvi ljudi se poznaju, oni su, kako da kažem, i ovaj, vole to, taj, ambiciozni su, ali ne u onom smislu da sa znanjem da tu radi. Ja samo vidite, od jednog put, ja sam, evo sad ću da kažem, jedna direktorka naša, ovaj, bila je tehničar kod nas i radila je tu normalno, znači mislim normalno, nije ništa ne radila, ajde sad da se ne... Onda se me poslije jedno možda godinu dana, ja sam vidim, ona se šeta sa ovim našim upravnicima, direktor, pitam šta je sa ovom, pa ne kaže, ona je završila, pa kako je završila, kad prezvršila, čuje šta je bilo. Pa ona je tada otišla iz te radne jedinice, radio Lazarevac, direktor, to je bila samo prelazna fora, da bi posle toga postala direktor Kolubare građevinar, i onda je negde na kopu dobila neko opet rješenje direktorsko, šefovsko, Boga pite šta. Znači preko noći tehničar pora. Ma da, ali pazite, sva sreća što se ne prodaju recimo diplome za hirurga i to. Jer pa se, kako ih ima ludaka, možeš da kaže recimo, znaš da vodiš avion, znam, nema problema, sad im pogine 300 ljudi. Hoćete da kažete da sad u Kolubari masa ljudi na rukovodećim mestima ne zna posao? Ma dobro. Nije upoznan sa tehnološkim procesom. Ma da, ali i ono što je najveća... Pazite, uvek je bilo u toj politici, bar od... Ma bilo je i za vreme Miloševića, da se ne lažemo i... Bilo je tih nekih... Ajde, ne znam, on je blizak, ne znam, toj nekoj vladajućoj garnituri, pa će on... Ali je podrazumevalo se da ima pravu diplomu. Onda je, bira se lupom primjera, čovjek sa istim stažom, sa čovjekom koji ima približno isti staž i imaju...
prave diplome i ono. Ovaj, i onda tu prevagne ako je, ako je politički aktivni. Ali sada bukvalno ono, preko noći, ne znam, ako, ako, samo je bitno da imate dobru vezu u stranci i to. Pa, ali to je se sada spustilo čak i na nivo bravara i na nivo ovih rešenja poslovođa i šta ja znam. Šta, ne možete da budete bravar ako niste? Pa ne možete prvo dobijete posao. Ako niste su, nema totalna pojma. Da dobijete posao u Kolubari, niste, u javnom se, u ovo, da niste član Srpske napredne stranke, pa to nema pojma. Pa to nema šanse, bre. Postoji samo jedan način, ako ste, lupom primjer, ako neko ne želi da vas ukaja, dobar vam je prijatelj, a u politici je. Ali na, na veoma nekoj visokoj poziciji. I onda on može da vas uvuče ako niste član Srpske napredne stranke. Ali uglavnom se traži uz, ne znam ja, to sve, traži se, pa šta mislite, da li uzmaju sa birova radnike? Drugi mi je, ali kako oni to, šta, kad pitaju odmah imaš člansku kartu ili šta? Ili ako nemaš... Pa ne, pazite, vama je, vama je opštinski odbor. Dobro. U, u Srpske napredne stranke u Lazarevcu služi kao biro za zapošljavanje, između ostalo. Znači, vi možete da slučajnite u Srpsku naprednu stranku u opštinski odbor, ili mesni odbor negde, pa onda i opštinski, normalno. Tu se povežete sa, ne znam, predsjednikom opštine ili nekim koji su uglavnom i oni povezani sa ovima gore i, i to tako ide, inače bez toga nema, nema zapošljavanja. Napredovanje neko i može da se desi, znači ono sa, sa, sa KV na VK mesto rešenje ili ne znam nije, aj, šta ti ja znam. Evo sad imam primjer da jedan poslovođa je preskočio sa svojih možda 15 godina staža, on je dobio mesto glavnog poslovođa koji uglavnom dobijaju ljudi koji su pred penzijom, možda recimo 4-5 godina, eto, to je tako bilo neko pravilo. Međutim, sada više gaze se i staži, godine, sve to ništa više nije bitno. Samo je bitno poslušnost, stranci i to. Ništa. A dobro, ako radi onda posao? A radi, evo sad ću vam kažem. Posao je radilo ove godine oko 6-7 ljudi. Što inače bi trebalo radi oko 20-25 ljudi. Imamo dosta ljudi koji su, recimo, ima čovjeka koji radi na, na televiziji Gen, a prima platu u Kolubari. Znači, on bi trebao da bude, a vodi se kao čovjek bravar ili ne znam. Imate čovjeka koji trenira neke zvezdine rukometašice ili bojkašice ili šta ja znam. Vodi se isto kao radnik tu ne. Imate možda po kancelarijama neke, neka rešenja koje ljudi su, više nemaju mjesta ni gde da sednu, znate. U arhivama, po šta ti ja znam, ovaj, nose rešenja bravara. A onda mi na minus 20, izađe nas 5, pa se onda zaleđava 12 sati. Mislim, to je težak posao, može pičak ko šta hoće. Verujem. Znate, ovaj, jesu plate, ne mora, možda se greši duši, jer, mislim, plate su, da kažem, za taj javni sektor, za to, ajde, kreću se od, 8, od 70 do, ne znam, do 100 hiljada u smeni. Znate, ali je zato i posao ovaj, težak. I problem je u tome što mi sad imamo, evo, ja imam blizu 50 godina, nema mlađih ljudi koji su dolazi. I sad kad sam ja otišao i pitanje ko je dobio to rešenje, da li je uopšte došao čovek na to radno mesto? Samo trenutak, Bojane. Znači, mlađi ljudi koji rade posao se ne zapošljavaju. Pa, pa da, to hoću da vam kažem. Ima, ali to su ljudi koji započinju pre 7-8 godina, 10. I ranije. Znači, to su ljudi već koji imaju 30 i nešto godina. Znači. To su teški poslovi, to je bravarski posao. Ne, to... ali ti u svakoj velikoj firmi, čak evo i mi u Sabin Info, sa tim se susrećemo, mora da generacijska smena, pa se uči, pa dolaze najmlađi da uče posao, pa posle 5-10 godina da bi mogli nešto da nauče, pa jedan dalje. Znate šta, meni to sve liči kao da nešto da... kao da nekom nije u interesu da to uopšte i radi. A ta firma ne može da radi, vi imate... mašine koje su iz 60. godine, nemačke mašine koje su tada oni dali, ja mislim, posle rata da je to bilo nešto da, kao... Ošteta, kako, ošteta ratna, da, za ratno ošteta. Eto, ja sam vidio mašine sa ovim metalnim manualicom, piše da je 60. godine, znači imam 60. nešto godine. A s druge strane, rade projekte koji, koji nemaju primarnu, ovaj, kako da kažem, ako vi, ako ti sada ovde, Dejane, recimo, nemaš laptop, nemaš kameru, nema, a kupio si, platio si ovu bubicu, recimo, platio si je 1000 evra. Mislim, znaš, znači, to nešto nije u redu.
Ali nisi nabavio ono osnovno što ti treba, razumiješ? Mislim, lepo si objasnio. Ako sad imate uzimač uzoraka koji ste platili 580.000 evra da se uradi, koji je urađen za mjesec i po dva dana, radilo ga je možda 20-ak ljudi iz Kolubara, montaže. Koliko su oni plaćeni, ne znam, nisu im neke velike plate. Tu je uglavnom možda neki 3-4 elektromotora i ono ostalo je gvožđurina. Ne znam da li to možda košta 580.000 evra. S druge strane, nemate dovoljno maziva kad dođe remont godišnji. Znači imate jedan godišnji remont koji su sve mašine pregledaju. Nemate dovoljno maziva, masti i to. Znači jednostavno nema. Bar dok sam ja tad radio. Da, i to je bilo zadnjih godina, baš je bilo sad zadnjih 2-3 godine. Je bilo, krenuo si od 2016. pa no. Ne radite taj vitalni deo, kažem, koji je iz 60. godine, koji bi trebalo da se prepravi, da se stavi nešto, da olakšate posao ovim ljudima koji to održavaju. Neko to mora da održava, ne može. Znate, ja mislim da bi Nemci dobro platili za ono kad mi sad mi onako samo tu, taj deo pogona poslali nazad. Ali postoji mogućnost da se desi onda velika havarija kad je u pitanju taj sistem i da nema ko da to popravi ili odredi? Dešavaju se havarije. Dešavaju se havarije tada mi izlazimo, da li je to plus 40 stepeni, da li je minus 20, i viš, i ovo je radimo. Dešavaju se havarije, kvarovi se dešavaju. Ne, ali to je normalno, može da se desi da propukne onda ceo sistem. Zato što nema dovoljno ljudi kvalifikovanih da odradi posao. Može. Pa ne treba tu neka kvalifikacija, pa jeste, tu je mislim, kvalifikacije sa iskustvom. Bravarija je, pa treba iskustva, iskustvo uglavnom treba, ali treba i snage, treba raditi, treba na mlađih ljudi. Znači, ako radi tu sad 6-7 ljudi od 50 godina, mislim, i više, ne znam koji su... Kažem, to, ne znam, meni se... Nemate ležaj da zamenite, kad je remont. Pa se onda to krije koliki je zazdor, da li je 0,50, 0,40, ne krije se mi to, kažem, uđem iz sebe, ali... Zabašuri se. A zašto je to opasno? Zašto je to ne? Pa zato što recimo, kada taj remont prođe, tada pogon stoji tih mesec dana, krene da radi i onda se desi kvar posle 15 dana. Znate, to je sistem koji je povezan. Ja sam radio u radnoj jedinici SUAS operacija, gde se ugalj drobi, čisti od blata i šta ti ja znam, i onda se sitni i šalje se u Obrenovac. E sad, na kopu se normalno kopao sam u bageru, ubacuju u trake i šalje ovamo, ne znam, u sušaru, šta ti ja znam. Ako u separaciji sad stane to, recimo zastoj napravite, recimo na toj jednoj glavnoj traci koja dolazi sa kopa, ili dve, tri trake koje dolaze, recimo ovo je jedna najveća, C13 koja je, ne znam, ako ona stane i mi tu ne možemo, onda kop ne može da šalje nama ugalj, znate, mora i onda stane, znate. Da, da. Ili jedan deo kopa, znači oni će to da rasporede nekako, nešto će da urade, ali sve je to uglavnom staro, ali ne ulaže se. A zašto se ne ulaže, ja ne razumem. Nisu to velike, a ovo s druge strane, opet kažem, radi se, eto, urađen taj uzimač uzoraka koji, nemam ništa protiv tih ljudi koji to radi, eto, uzimač uzoraka su ljudi koji su skupljali, ne znam, ovako, jednu lopaticu stavi ranije koje su radili. Skine se trake svaki sat vremena, malo ugde stavi u kesu, zapiše, stavio sam u to i to vreme i ćao, zapiše, stavi. E sad da su oni napravili da to radi automatski, da to jedna kašika radi svakih, mislim, ali... I to košta 580.000 evra. To je po nekim... To je ono sa kašikicom. To je po nekim nezvaničnim, da. Da. Kao su... Pa, mislim, to je... Majko moje, na šta se sve krade? Pa nije samo to, ja, ima tu još... Ajde, bro, objasni. Ajde, molim vas, jel zato što nemamo priliku da objasnim... Ljudi, dok ne čuju i dok ne shvate, ne mogu da razumiju što je... u kakvom su lepovruku radi na, ne samo Kolubara, nego cijeli državi. Može ti još neku takvu stvar da nam objasnite, kada je krađa u pitanju? Pa imate neke sitnice. Ja se sjećam da se, kako koji direktor dođe, uvek izmisli nešto, neku glupost. Naprimjer? Da li bi ti sad, Dejane, sad, ne znam, ni ja, kao recimo ti si sad ovde radiš i koliko zaradiš, privatnik si, znači, ono, radiš, no, da li bi ti sad, ako... zdravorazumski, sad da ti ja dođem i kažem ti, ej, imam da ti prodam neke vizit kartice, po 1000 dinara po komadu, znaš.
i dam ti 1000 komada. Znači ti to normalno ne bi uradio. Ali će zato onaj direktor koji je došao, a ti si privatnik i radiš to, ti će da kažeš, ja meni treba jedno 10.000 komada tih, a ja ću ti normalno dati u džep jedno 500.000 evra, 500.000, za onih 500.000 ostalih će uraditi, ne znam, ja stavit ću interfone, lupam primjer. Interfone u mašinskoj radionici gde je buka non stop. Gde nikad niko to nije upotrebio ni jedan put u životu. Zato što si imamo telefone, znate. Svuda imaju telefoni i povezali smo telefonima, šta će interfon? Nego nekom to, verovatno je to negdje u nekom magazinu neko kupio, pa nije mogao da uvali nikom i ajde sad ćemo da uvalimo Kolubari, jer tamo je, znam tog čoveka. Ja to tako ide. A mislim, onako uprošeno narodski rečeno, eto. Pošto sam je predstavio kao čoveka iz naroda. A ne, ozbiljno, ovo evo, da mi je neko juče pričao, govorio... Pa imate divlje firme. Evo, ja i ti sad, nas, dvojica, trojica, pet, sastanemo se i kažemo, imamo firmu. Bravar, imam 3-4 kičara, imam to. I sad, pazite. Dolazim u Kolubari, kako ću ja sad to da upotrebim? Kome sad treba 3-4 bravara da odradi? Treba, ali... Da, da. E sad, ja u Kolubari poznajem, recimo, direktora prerade. Mada više, da se ne lažemo, sve je podignuto na... Sad se pita samo gospodin koji je držao nekada pečenjar. Ej, koji je sada, šta je, mašinski, rudarski, Grčić, Milomir, kako beš. I on je preko noći postao sad rudarski stručan. On je u 50 godina završio fakultet, znate, i on je odavno već... Ekspert za rudarstvo. Da, za rudarstvo ili šta reći. A na kojoj položaj taj ekspert? Pa on je generalni direktor EPS-a. Aha, to je taj, znam. Da, generalni direktor EPS-a. E sad, gdje smo da se... A, imamo firmu. Da, imamo firmu. Mi se dogovorimo sa direktorom Kolubare. Ili ne znam, on će nam predložiti jedno šta. Meni treba, recimo, 10 ljudi da obavi neki posao. Pa ako ti treba ljudi, što ih zapošljavaš ljude čoveč u Kolubari, ako znaš da treba. Nego zato što prvo ne trebaju ljudi. Sve to što bi mogli, što odradimo, naprimjer, mi sad nas, desetorica, to je firma, uletimo u tu firmu, ali to će da se naplati debelo. Znate, ono što bi uradili radnici za svoju platu, koju inače rade u Kolubari, ja ću da dam nekom 200-300 hiljada evra. To sam čuo čak iz prve ruke. Ajde, konkretno je možete neki posao, kao što ste mi rekli za ovu kašiku koja je pretvorila se u posao od 500 hiljada evra, možete konkretno da kažete šta je bilo u pitanju? Pa evo ja znam jednu firmu, ne znam kako se zove zaista. Nije bitno. Ne znam kako se zove. Sad trenutno znam jednu firmu, nuđen mi je i posao. Čak šta više da radim. Kaže mi pitao, kaže pa mi smo, kaže iz Goše, pa šta ćete vi iz Goše čoveče? Pa ste mi imamo radnici koji rade tamo, znaju ljudi, centralnu fabriku koja ima sve moguće mašine, glodalice, ove... kako se zove, strugove, sve što je potrebno. Vinklersko deljenje, sve što je potrebno. Zašto bi neko sa strane dolazio, znate, da to da radi? Bilo šta da radi u Kolubari, znate? Pa za mi, toliki gigant, ako je nekad zaposlalo 17.000 ljudi, sad ima potrebu da ulači neku privatnu firmu, znate, sa strane, od desetak, navodno on će da kaže da ima 20, znate? Pa će, ne znam, tamo možda 10 njih neće da prijavi, 10 će kao da radi, ili će 5 njih da prijavi, razumiješ, a 20 njih će da radi, da će im platu po 30.000 i... Znate, zašto bi sad, kažem, firma neka sa strane, bilo koja privatna firma, a da ne pričam... Da ne ulačim neke stvari još, kažem... Mnoge su se stvari... Ajde, ja sam znao... Oni su, recimo, Dragana Tomića, evo, iz Demokratske stranke Srbije, to je bila tada afera, ono, ova Brankica, kako se zove, pravila je... Insider. Kako se to zvao, krađa veka i to. Da, Brankica Stanković, insider. Ja sam tada bio u toj stranci. I to je bila nekad stranka dobra dok je bila kombi stranka. Dok je bilo malo ljudi. Tad su bili ljudi iz uverenja u njoj. E, kasnije, kada su vidjeli da je jesu tu bilo propusta, jesu tu bilo sta. I treba, ja kažem, da odgovara svako ko je kriv, ko je, ne znam, ogroman novac zgrnuo, šta ti ja znam. Međutim, gde je sad ta razlika od tog novca? Oni kažu da su tu milioni pokradeni. Radnici sad ništa bolje ne osjećaju tu.
Mislim, normalno ako gledaju RTS, Pink i to, oni će, normalno će reći da to nema. 90. godina se sećam priče, kad sam bio student, meni su pričali o nekim privatnim rudnicima koji na račun Kolubara je uzimaju. Da li to postoji, ugalj, nešto? Da li se krade ugalj iz Kolubara? Da... Pa, pazite, kad... ja nemam kao brava, nikad nisam mogao da dođem u takvih nekih. Mogu sam vam kažem ono što znam, što je neka kao javna tajna, znate. Recimo da nekada je ugalj, recimo bilo ko da ima kamion, dozvolu, što mu dođe, hoće da kupim toliko uglja, normalno prevoz se naplaćuje, što dalje to više i kako to, i nekad su, to je bilo dosta kamiona, ne znam, nije ja možda da kažem, 50-ak se vrtelo stalno u krugu, privatnih kamiona, da. Što je bilo legalno, sad da. Kupiš ugalj, međutim šta se sada radi? Sada nekim drugim putevima to ide. Sad recimo jedan čovjek koji ima 2-3 kamiona ili 5 otkupio od jedan put, ne znam, 10.000 tona, 20.000 tona uglja unapred. I onda drugi kamioni ne mogu da uđu uopšte tu. I onda vrti se, ne znam, nija 3-4 vlasnika. To, a privatni rudnici ne, ovo su površinska eksploatacija, ne postoje rudnici, oni tipa da je to neizvodljivo, nemoguće. Ali znači, on kupi šta, otkupi celokupnu proizvodnju, pa onda preprodaje ovim. A da, tako je recimo pokojni Kene, ne znam da ste čuli, izbrojavac, on umro je skoro, njegova je laka zemlja. On je, ovaj, moj zemljak, on je na taj način stekao bogatstvo. Mada je posle na kraju čuo sam da je, ali to je bilo neki, to je bilo još i 90-ih tamo, pa se to posle, pa mnogo stvari bi na njega slučajno što i nije, da bi se sačuvali neki drugi